Bratine moje, Instant Gaming i ja vam dodjeljujemo igru koju god vi želite, znači po vašem izboru. Sve što je potrebno da uradite ako već želite da učestvujete u nagradnoj igri, a zašto ne biste željeli, mislim to vam je usput, jeste da odite na prvi link dole u deskripciji da izaberete igru koju vi želite i da ispunite korake. I to je to, buraz moj, prosto i jednostavno, sretno svima. Bratine moje, ajde ovako, prije nego što i počnemo, ja vama postavim jedno jako, jako zanimljivo i lagano pitanje, a vi meni dole u komentarima napišete tačan odgovor. Da li može? Pa ja znam da može. Tako da, dobro me slušajte. Koliko vrsta armora možemo da napravimo u običnom Minecraftu? Da vas pitaš one, ajde. Halo, to samo pravi Minecraftaš će znati odgovoriti. Do duše znači i oni koji nisu pravi, razumiješ? Znači, jako je lagano pitanje. E sad, ko je tačno odgovorio, postoji mogućnost da je neko od vas dobio srce na komentar. Halo, naravno ne svi. Izvinite, bratine moje, halo, ne mogu svima da stignem da ostavim srce na komentar, ali šta je tu je, većini ostavim, što je pošteno, pošteno je. I još jedna stvar, bratine moje, a to je da ne zaboravite da odradite 3 sekunde challenge. Pa halo, pa jel to u red? Pa nije u red, pa što nije u red, pa šta ja znam? Vidite da sam prebacio, znači imate 3 sekunde da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite tu zvonce. Valjda sam sve dobro rekao, jebije burazmo, pa šta je tu, jel tako je, dobro, baš one, smir se. Znači odbrajavanja nema, ko je uspio je, znači dobio srce na komentar, ko nije, jebi ga buraz moj, šta da ti kažem, razumiješ, situacija je takva kakva je. E sad, svi vi koji ste pomislili da ste dali tačan odgovor ili koji ste zapravo stvarno i dalje, razumiješ, tačan odgovor, e pa buraz moj, danas ćeš one da vas ispravi, šta ako vam kažem da igramo Minecrafta, pazi ovo, igramo, nemoj, ne, halo šone, nemoj buraz rad da igramo Minecrafta, ja mislio ti igraš Tetrisa. Joj, bratine moje, ja stvarno ne znam šta je men danas, ne znam, nešto sam baš ono hiperaktiva, nešto sam baš ono nagodan za neki brutalan video, razumiješ? Hvala vam svima na 350.000. Uglavnom, šal na stranu, bratine moje, šta ako vam kažem da mogu da napravim armor od bilo kojeg bloka? Halo, ne vjeruješ Šone tu, jel te nije sramota? Kad je to Šone zajebo? Kad je to Šone slagu? Molim, šta reče? Nikad, pa tako je, buraz moj. Znači, uzimamo ovo drvo, sad ćeš sve da vidiš, bolam, pa nije Šone bilo, ko ba, pa Šone ima obraz, razumiješ? Zaprate me na Instagramu, et Šone Jovanović, hvala, idemo na 40.000 followera i tamo, i naravno, još jednom da kažem, lupte taj subscribe koliko niste, znači idemo, halo, sad idemo na 400.000 subscribera, pa onda na pola miliona. Joj, braćo moja, pola miliona, halo, pola miliona, ima još samo 150.000. Joj, što volim kad ovako na početku odmah ide brutalan video, odmah je, razumiješ, od početka je bude brutalan video, a ne nekad, razumiješ, nekad bude od pola brutalan video, a nekad bude od kraja, razumije, dobro je baš, one, šta ti je, slušajte me sad, brate, ja znam da vi volite kad mene prebaci, ali, pazi, što me je prebacilo, gledaj sad dobro zašto me je prebacilo, buraz moj, halo, imam crafting table, jel tako, nemoj što ne srati, imaš... Naprimjer, nemam dovoljno kože ili irona ili šta ti ja znam, dijamanata ili ti gluposti, razumiješ, i ne mogu nikako da napravim armor. E pa, obavezno dole u komentarima na kraju ovog videa pišite koji je po vama armor najjačiji, kako to što ne misliš. E pa, pazite ovo, braćo moja, zipa ovo, opa, šta smo to dobili, da li moje oči, razumiješ, lažu, ne lažu, čuj, lažu, bravo Šone, bravo, ne, sve jači, ma, halo, sve sam jači, gledaj sad ovo, opa, aha, šta je problem, buraz moj, je li ikad iko od vas napravio armor u Minecraftu od zemlje? E pa nije, e pa Šone će sad da napravi, bratine moje, vjerovali vi ili ne, ali tako je. Također, još jednu stvar koju želim da vam kažem, jeste, ne znam, života mi ne znam, ali bilo kako bilo, ponovit ću ono odmalo prije, znači obavezno na kraju ovog videa napišite koji po vama armor najbolje izgleda, pogledajte od zemlje, joj, pa falim čizmice, samo sekunda, eto me čizmice, stižim, eto me kao brzi gozor. Gonzales, šta ti je Gonzalesu, bolam, pa joj, stvarno, gledajte armora koliko je brutala, halo, također, ja mislim, do duše nisam tačno siguran da li je jači ovaj armor ili kožni, razumiješ, znači, da li je, joj, nemam pojma, sad mene vuče da idem tražiti ovce, razumiješ, da pravim i kožni armor, ali ne potrebi, bilo kako bilo, pogledajte vi ovaj armor, on je toliko brutalan da to nije humano. Još jednom da što ne, brat, kaži, nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, e sad ćemo
da napravimo, tačnije pokušat ćemo da napravimo armor od drveta i ne znam zašto to odmah na početku nisam uradio kada već imam drvo. Ajde molim te, ma to je to, ma to je to, ma šta ne može, ma šta ne može, ko je rekao da ne, ajoj, ajoj, pogledajte drveni armor, ma pogledajte drveni armor, sad bi ja sam sebi šamar nekako udario, razumiješ, gledajte ovaj video do kraja, samo, alo, nemojte biti šupak pa da ne odgledate video do kraja, znači obavezno odgledajte, zato što niste svjesni šta vas čeka, vjerujte mi, vjerujte mi, pa što ne zna, što ne brat zna, buraz moj, gledaj sad ovo, hopala, hopala, buraz moj, znači skidamo ovo sa sebe, da vidimo, ajoj, ajoj, pogledaj drvenog armora, pa on je aman jači, nije aman, već jest, znači on je jači dosta od razumiješ, od drt armora, to sam htio da kažem. E, još samo čizmice da napravimo i možemo početi preživljavati. Znači, nema nas jačih onda, razumiješ? E, to je to. Jel gotovo? Jes, gotovo je, da vidimo. 3, 4, a staniš one majmun. E, sad. 3, 4, sad. Ajoj, ajoj, braćo moja, po ovaj drveni armor, skoro ko iron armor, molim, kako je ovo moguće? Ne, vezi, ovdje sam odlučio da napravim svoju neku kućicu, znači odmah ovdje, znači napravim svoju neku kućicu i pišite da li želite da preživljajemo. Također, još jednu stvar koju ću pokušati da uradim, jeste sljedeća, dobro me slušajte i vezano i za ovo, znači buraz moj, hajde majmune, hoću li ja ovo više srušiti, znači ovako, hoću da na kraju ovog videa kad nađem, jeli pronađem taj najjači armor, koji je moguće napraviti u Minecraftu sa ovim modom, razumiješ što je Šone ubacio, hoću da se borim protiv onih mutanta. Halo bala, mutanti su me uspjeli poraziti u prošlom videu, međutim u ovom neće, ja vam to obećam. Samo kad vidiš 10 minuta kasnije Šone ta ubiše, razumiješ, ali ne vezi, valjda neće, jel dovoljno ovo, jes dovoljno ovo, znači neka mala kućica za početak, čisto reda radi. Halo Šone, konjuždaro jedna, pa što sem nis napravio tulove, pa šta je ovo budaleti, pa izvinite braću, ja nekad moram ovako malo i sam sa sobom pričat, samo sekunda. Dovorike dojnke, da... Ajoj kućice, strašno, ej, halo, namučio sam se, ja vama objasne mogu, joj, života mi, napatio sam se samo tako, ej, sad ću još malo da se napatim, gledajte sad šta ću da uradim, znači, halo, dobro pratite, buraz moj, evo ga, kućica je skoro pa gotova, šta mislite, dole u komentarima ocijenite od 1 do 10, ozbiljna priča, ja sam ovo pravio 3 dana, samo što vi to ne znate. Ja na čemu ja budaletna izgubio vrijeme, majko moja mila, ne vezi, gotovo je ovo, gotovo. Ovo, buraz moj, to je, u stvari nije to, pa moram i prozore napraviti, pa halo, mora biti neki... Moram sad ići po kamin, znači moram i po kamin da odim, burazeru moje, idemo, znači kamine tu, lajkujte video, halo, jel to materije ti nis lajkao video, pa jel te nije sam, halo, jel to nije sramota, sad ćete banovac kanala, nemoj zajebavati, znam, bolam da sad lajkovo znam, ali nemoj više to rad, od sad kad što ne kažeš da lajkuješ video, znači lajkuj. Joj, bratine moje, ne mogu da vam objasnim koliko sam vam zahvalan na ti 350.000 subscribera, nekako, razumiješ, sam baš ono sretan, gdje neću biti sretan, razumijem, još kad vidim vašu podršku, kad vidim vaše komentare, pa stvarno najjačiste. Sad vi kontate, Šone, buraz moj, ti to pečeš radi stakla, kakvog crnog stakla, buraz moj, halo, ja sam ovdje danas da vam pokažem armor, ja ovo je sam bio mali troll, razumiješ, da vi mislite da ja pravim kućicu ovu onu, ali zapravo Šone ne pravi, Šone danas samo pravi armore, međutim nisam tačno siguran da li je moguće napraviti armor od stakla, tako da sad ćemo da vidimo, znao sam za ove dvije stvari da je moguće, razumiješ, da je moguće napraviti od zemlje i od drveta, ali za ovu iskren da budem skeptičan sam, znači halo, vidit ćemo o tom potom. Ma znate šta ću ja, sad ću ja da vidim odmah da li je ovo moguće ili nije, hopala. Jao, moguće, braćo moja, pa ovo je brutalno, idemo, 3, 4, sad. Au, vidi mi glavi, nešto sam sav čudan. Ispekao sam ja sebi još stakla, brate moj, znači još sam ja sebi stakla ispekao da vidim ovo, ajde molim te, joj, ovo će da bude brutalca, znači 100%, ajde molim te, ajde, dobro, uzmimo, skinemo sa sebe, to je to. Bratine moje, halo, ovaj armor mi je omogućio da postanem nevidljiv, pa, de reci, druže, ma nema, ovo je najjači armor koji sam napravio, čak mi se ni ruka ne vidi u Minecraftu, da li je ovo moguće? IQ 1000, jesam ti rekao, bolan, to je to, ali da se ja više ne zajebavam i da ja više ne kopam, imam, znači, tačnije imam želju da napravim...
Ne znam zašto sam zamucao, razumiješ, ali imam želju da napravim armor od bedroka. E sad, pošto ja znam da je nemoguće i vi znate da je nemoguće iskopati sa pikeksom bedrok, ja sam odlučio da malo iščitujem. Jebi ga buraz moj, šta je tu je, šta je tu je, znači ni prvi ni posljednji put što se kaže, gledajte sad ovo. Bam, burazeru moj, vidi ovo, bala, ajoj, od TNT-a, od TNT-a, kako bi to izgledalo, sad ćemo i to da vidimo. Znači sad ćemo i to da vidimo, samo sekunda. Znači, halo, pravimo, čuj, pravimo, nemamo šta pravi kad je napravljeno što ne. Buraz moj, jao, šta je ovo, bala, ovo puca? Ma jel moguće ovo? Halo, brate moj, jel mene neko sprda da je ovaj armor ovoliko brutalan? Halo, bukvalno sam... Ja ne vjerujem, ja ne vjerujem. Vratio sam se u survival samo da vidim da li ću ostati živi, hoću. Znači, bukvalno, ovaj armor mi omogućava da svima okolo štetim, tačnije, meni ovaj armor omogućava da postanem TNT čovječe, halo, halo, odajući TNT, šta mislite o tome da prankujem impeta? Morao sam da skinem ovaj armor nekako sa sebe, moje brate, vidite me sad, evo armora tu je. E sad, vraćamo se, znači, u creative, samo sekunda, i idemo tražiti od bedroka, razumiješ, znači, vidite, kao bedrok bi trebao da bude najjači zato što je ovdje taj logo, i evo ga, ajde da vidimo. Znači, ajde da vidimo šta nam ovaj armor omogućava. Imam pa jedno 3 srca, najmanje, buraz moj, znači, najmanje života mi, znači, ovo je fenomenalno, fenomenalno, osjećam se. E sad, ajde da pronađem ona stvorenja, razumiješ, one zombije, one mutanske zombije, i da se sad pofajtujem s njima, pa ima da ih ubijem sa ovom sjekericom. E, moje bratine, ja još ovi mutant mobove nisam pronašao, znači nemoguće života mi, ne znam ni gdje su ni šta su. Halo, bolam, pa bio mrak u Minecraftu, čovječe, i rekao, ajde taman, rekao, sad će se on negdje stvorit, međutim, nema nigdje nikoga. Kakva sam ja budala, pa ja ne vjerujem, izgubi 10 minuta vremena umjesto samo jednu stvar da uradim. Idemo ponovo, game mode, kreative, burazeru moj, gdje je ovo, aha, evo i, ajde provući da se borim protiv zombija, tačnije, ajde, samo ću ovu epizodu da se borim protiv zombija, i onda ćemo vidjeti posta, razumiješ, nekad šta i kako, možda se u nekim od sljedećih epizoda budem borio sa skeletonima, creeperima, alo, vidiš upa, ubit će on mene opet, je boss sebi family, ovo je prejako, braću, ovo je prejako, ja životan. Ja sam mislio, pa ja sam dobro ostao živ u prošloj epizod. Mo nema teorije, ubit će on mene ko što gledam, vidi ovo, ne! Nažalost, bratine moje, ripnuo sam, ali jebi ga, šta je tu je, probao sam, što jest. Ništa, bratine moje, ovdje ćemo da odjavimo ovaj brutalan video, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, i da, također, sutra ili prekosutra izlazi još jedan brutalan video, znači koji ćete obavezno morati doći pogledat, zašto da ne. Tako da, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo, uskoro, poj!